It's a new day and a new year. Shout it out loud, sing with the crowd. Celebrate, cause good things are coming. New opportunities are at the door. Poštovani gledalci, u novogodišnjem programu regionalne televizije Pirot pričamo o slatkišu broj 1 u svetu. Kao što pretpostavljate, to je svakako čokolada. Ona je imala dug razvojni put, prema nekim istraživanjima kažu da su još Maje koristile čokoladu, doduše u tečnom obliku, a 1828. godine zaslugu za tvrd oblik čokolade dugujemo jednom Holanđaninu, kasnije je čokolada stigla i do Londona, u svim evropskim zemljama, a stigla je naravno i u Srbiju, stigla je i u Pirot, a ono što je prethodnih godina bum u celom svetu, posebno ove godine, jeste srce iznenađenja čokoladno, a o tome danas pričamo sa Ivanom Kostić, vlasnicom radionice za izradu torti i kolača Nugatelina. Ivana, hvala najlepše na vremenu koje si izdvojila za naše gledalce i da pričamo i da napravimo ovu veliku poslasticu. Hvala Vanja tebi na podršci cele ove godine, ali i proteklih godina. I hvala što pratite moj rad i meni je zadovoljstvo što ćemo eto novogodišnje noći da se družimo ovde zajedno. Srce iznenađenja poklanja se za razne prilike, za rođendane, za godišnjice, za sve one lepe stvari. Neretko je tu i ona lepa porukica. A ono što je zanimljivo što se tiče ovog srca jeste da se ono pravi od čokolade i da na kraju, da bi se došlo do samog poklona, je potrebno da se to srce polomi, je li tako? Neverovatno je da je ove godine stvarno bum. Ta srca iznenađenja su jako tražena, različiti su povodi, različite su punjenja unutar tog srca. Stavljamo različite stvari, počevo od slatkiša, prstena za beridbu, za venčanja. Tu su različite ogrlice kao pokloni. Sve ono što nekako ljudi žele da poklone, on može da stane u to srce. I mogu da vam kažem da je neverovatan osjećaj kada se razbije to srce i kada vidite šta u stvari unutra sve ima. Za sve je potrebno vreme i sve je proces. Nedavno i kada smo pričale za informativni program, kada sam radila ovde, kada smo bili na snimanju, pričala si o tome da su sada gotovo torte, kolači, pravi crtani filmovi, to su prave priče. Isto je i sa ovom poslasticom, šta je sve potrebno da bi se ona pripremila? Kažem, nije lak postupak, tu je potrebno najmanje 24 sata, je li tako, da bi se ta čokolada nekako stekla? Tako je, prvo je potrebno jako kvalitetna čokolada, znači čokolada sa što većim procentom kakao masti, nikako one krem table jer su one previše mekane i posle kad se razbiva to srce, to nije to. Potrebno je 24 sata da se dobro ohladi jer se sve to kalupira, znači čokolada se prvo otopi, stavlja se jedan sloj čokolade, stavlja se u frižider da se hladi jedno desetak minuta, onda kreće drugi sloj i sve tako. Znači između svakog sloja nanošenja čokolade ide hlađenje. Da bi moglo lepo da se izvadi iz ovoj silikonski kalup, potrebno je da bude dobro ohlađeno. Znači treba bar da prenoći u frižideru da bi mogli posle da razbijemo to srce. Odlično, mi ovde imamo, da kažemo, sve sastojke, sada i počinjemo sa pripremom. Unutra, kao što si malo pre rekla, mogu da budu razne čokonije, porukice, ali i čokoladice, uglavnom i za tvoje radionice, zaista su to kvalitetne stvari sa punjenjem. Da li je bilo nekih čudnih zahteva i da li su tražile nešto drugo da se stavi unutra? Pa bilo je. Sad ćemo evo u novogodišnjoj noći da pravimo jednu tortu iznenađenja, bit će isto u obliku srca, bit će čokolada, ali će biti i neki filovi i bukvalno naši slatkiši će biti unutra. Znači neće biti ovako upakovani ovako čokoladice, bit će malo drugačije. Ali sve što ono traže ljudi i sve što može da izmami osmeh, ja sam tu da pomognem u tome. Odlično, hvala ti puno i sada možemo da krenemo sa pripremom. Najpre šta radimo? Najpre ćemo da otopimo čokoladu, jako je bitno da čokolada, kao što sam rekla, bude što kvalitetnija. Potrebno je da se izvrši temperiranje čokolade, to znači da se čokolada hladi
Znači, odmah posle toplih dana nećemo moći da kalupiramo čokoladu, potrebno da se malo ohladi, da bi bila onako čvršća, da ne bude baš previše tečna i onda ćemo krenuti sa prvom fazom kalupiranja ovog srca. Odlično, izvoli. Hvala. New opportunities are at the door. Hold your head up, drop the sorrow. No regrets now for tomorrow. Na koji način se najbolje topi čokolada? Da, ja koristim ovaj način sa vodenom parom, znači šerpa dole sa vodom, šerpa iznad. Meni je to najlakši način i znam da neću da spržim čokoladu. U mikrotalasne takođe može da se otopi. Moja čokolada je jako kvalitetna, jako je tvrda. Probala sam u mikrotalasnoj, ali nešto mi baš nije išlo. Stvarno počne da imi i nije dobar način. Ovo mi je najsigurniji način na vodenoj pari. I tu ne mogu da pregrem čokoladu i tu lakše postižem temperiranu čokoladu. Najprije ćemo da probamo sa ovom tehnikom sa četkicom. Tako je. Meni je, kažem, najlakša, tako da ćemo da probamo. Znači, umočimo četkicu klasično i sada se nanosi taj prvi sloj. Kad se nanosi prvi sloj, ne treba mnogo da se stavlja niti veliki sloj čokolade. Nemoguće je prekriti sve, vidjet ćete, ovde ostaju... Obrisi prosto od četkice? Tako, i od četkice, a i ostaje malo, se vidi ovaj silikonski kalup. Zato se iz više slojeva nanosi čokolada, se prekriju svi ti nedostaci koji su tu. Znači, ja sam rekla, ovo je meni najlakši deo sa četkicom. Ko nema četkicu silikonsku, može jednostavno kašikom. Ovako se nanosi. Bukvalno se ovako sada razmaže kašikom. Kažem, ko nema četkicu, možda nekome lakše ovako. Meni iskreno nije. Malo mi je teže, zato što moram... Navika je čudo. Tako je, navika je čudo. Zato pokazujem ova dva načina, pa kome je kako lakše. Ivana, s obzirom na to da si ti završila i lekarsku školu dr. Obren Pejić, bila si učitelj generacije, hemičar si po struci, koliko ti zapravo znači da tu neku teoriju primeniš u praksi? Pa ja često volim da kažem da sam učila od najboljih. Meni je profesor Raša bio razredni starešina, tada smo imali kurs pekarstva, mi nismo nažalost imali poslastičarstvo kad sam ja bila u školi. Eto, sada deca imaju i kurs poslastičarstva i kurs pekarstva i njima je mnogo lakše. Meni je s jedne strane olakšano, zato što sam ja tada imala dodiri sa sirovinama i sa brašnom i sa pecivima i mnogo mi znači, jer smo tada učili kako se šta radi. Ja sam kasnije kući, dosta sam volila da pravim slatkiše, najviše kolačiće. I sve ono što sam u školi učila, teoretski, ja sam kući isprobavala. I odatle je potekla moja velika ljubav, eto, iz škole. I mnogo mi je drago što sam nastavila dalje saradnju sa mlekarskom školom. Tako da deca... Tako, ta saradnja je. Deca dolaze na praksu ovde kod mene, smer pekar poslastičar. I čini mi se da od dece mogu mnogo da naučim sad, jer oni su ubacili taj kurs poslastičarstva koji ja, kažem, nisam imala dok sam bila u školi i sada mi ovde zajedno učimo neke stvari. Odlično. Srce, prvi sloj je gotov. Tako, prvi sloj je gotov, evo kako izgleda. Sad ide na hlađenje, mora 10-15 minuta da se čokolada ohladi, da bi se stegla, da bi mogli dalje da nanosimo drugi sloj čokolade. Ako sada krenemo da nanosimo drugi sloj čokolade, neće biti efekta, zato što ova čokolada je još uvek onako u tečnom stanju i neće moći taj drugi sloj da se nanese. Koliko sloja ide? Pa ja 4 sloja obično stavim. Sigurnije mi je, 3 bi trebalo, ali ja volim više čokolade, tako da stavim 4 sloja. Odlično, ide čokoladno srce na hlađenje, ovaj prvi sloj.
Ivana, izvadile smo srce iz frižidera posle 4 sloja. Tako je, posle hlađenja 4 sloja izvađeno iz frižidera, to je onaj prvi deo. Sada ćemo bukvalno da skinemo ovaj taj silikon i da krenemo sa ukrašavanjem. Možemo. Može. Pomoć prijatelja. Da. Evo sad ćemo, znači... Ivana, izvadili smo čokoladu iz skalupa i sada kreće jedno lepo ukrašavanje. Stavljamo unutra ragune džakonije, to kao što si malo pre rekla, sami kupci biraju šta će sve unutra biti, ovde su neki slatkiši i jedna porukica koju ćemo posle da vidimo i kome je namenjena, je li tako? Tako je, tu su razni slatkiši spremljeni, ja sam onako po mom ukusu odabrala šta ja volim od čokoladice, tako da ćemo da krenemo da punimo ovo naše srce. Odlično, krećemo. Stavljamo i ovu našu porukicu iznenađenja, vidjet ćete kasnije o čemu se radi i polagano završavamo punjenje ove naše male slatke tortice. Kalup se hvata, verujem, poklopac. Tako je. Da probamo, da vidimo. Identičan je, sad ćemo da stavimo poklopac. E sada ide to finalno. Sada isto je moguće više vrsta ukrašavanja, znači da se prekrije ovaj rub. Dobro. Najbolje da se premaže čokoladom. It's a new day and a new year. Shout it out loud, sing with the crowd. Celebrate 'cause good things are coming. New opportunities are at the door. Hold your head up, drop the sorrow. No regrets now for tomorrow. It's a new chance for a new life. Everything you've been waiting for. Napunila si airbrush, sad krećemo sa ukrašavanjem. Tako je. To je to što se tiče airbrusha. Sada se sa tim zaustavljamo i počinjemo sa ukrašavanjem. Tako. Sada možemo staviti neke dekoracije. Ja sam ovde spremila ove zvezdice od fondana, ovu imelicu, dan ranije i sad samo se ovako slažu. It's time to dream, bigger dreams, where impossible is not hard as it seems. Sada stavljamo ovo čokoladno srce u kutiju u kojoj će ono biti i dostavljeno. Zašto u kutiji, pitamo Ivanu. Pa lakše je u kutiji prilikom, dobro, za dostavu je tako lakše, a nama će biti lakše kada kasnije lupamo ovo naše srce iznenađenja, da se ne razlete svi slatkiši svud okolo. Ostaće u kutiji i to je. Pošto ja to nikad nisam do sada radila, da li mogu ja da moram srce, a porukicu ćeš da otvoriš ti? Može. Verovali ili ne, ali meni je zaista žao što moram ovo da uradim posle toliko truda, ali to je zapravo iznenađenje. Baš je dobra čokolada i jaka. Hoćeš sad ti da skloniš ovu? Da, sad ćemo da nađemo da nađemo ovu našu porukicu. Evo je. Da, dosta čokolade ima. Jedna porukica od nas za sve naše gledalce.
regionalne televizije Pirot. Ivana, evo, lepa čestitka od televizije Pirot i od tebe. Šta je ono što bi ti poželjela svim Piroćancima za 2021. godinu? Da, ja bi mojim Piroćancima najpre poželjela puno ovaj, sreće, puno zdravlja, puno uspeha i iskreno se nadam da će 2021. godina da bude za sve nas jedna godina sa mnogo osmeha. Hvala ti najlepše na svemu ovome, na današnjem danu i svi oni koji su zainteresovani svakako mogu da se jave Nugatelini i da poruče i čokoladno srce, ali i ostalo Đukone. Da, hvala tebi puno Vanja i veliki pozdrav za sve vas i za celokupnu televiziju Pirot. Hvala ti. It's a new day and a new year. Shout it out loud, sing with the crowd, celebrate.